Bog poručuje, budi veran do same smrti i daću ti venac, Stefanos, krunu života. I dozvolite za kraj da vam ispričam nešto što se dogodilo u Sovjetskom savezu. Ovo sam čuo 1983. godine u Friedensau. Imali smo jednu biblijsku misijansku konferenciju gde je bilo iz mnogih zemalja i prvi put su došla braća iz Bugarske, iz Rusije i te večeri nije bilo struje. Slušao sam predivna iskustva brata Ostervalda koji me oduševio i posebno pamtim iskustvo koje je ispričao brat iz Sovjetskog saveza. A on kaže, dogodilo se to jednog subotnog jutra. Za vreme bogosluženja na Sibiru ušla je vojska i sve vernike izvela iz crkve i odvela ih je izvan naseljenog mesta na poljanu. A onda im je rečeno, svi ste vi osuđeni na smrt i to smrzavanjem ukoliko se ne odreknete svoje nove vere i ne vratite se natrag u pravoslavlje. I onda bili su naterani i žene i deca da goli i bosi stoje na hladnome ledu, da ih šiva onaj hladni vetar. I oni su drhtali od zime. Tu je bio šator i u šatoru je bila odeća i u šatoru je bila vatra i topao čaj. I rečeno je, dovoljno samo da odete do šatora i da idete kući. Ne morate izgovoriti ni jednu reč, a to znači da ste se odrekli svoje vere. To su bili vojnici, ako bi neko pokušao da beži, ja pitam se i gde, jel? I u momentu dok su oni bili tako postrojeni, jedan vojnik, kome je Bog otvorio oči, rekao je svom prijatelju koji je bio pokraj njega vojniku, koji je i preneo ovu vest. Vidiš li ti ono što ja vidim? A on kaže, ne znam šta ti vidiš, šta hoćeš da kažeš? A on kaže, ja vidim zlatne krune iznad njihovih glava, blistave zlatne krune neopisive lepote. A ovaj kaže, ma nema nikakvih kruna, ne znam o čemu pričaš. A on kaže, pa pogledaj, iznad svake glave je kruna. Ovaj kaže, ja ništa ne vidim. Ovaj vojnik koji ništa nije znao o religiji, ništa nije znao o njihovoj posvećenosti i vernosti Bogu, ali divio se kako su spremni život svoj da daju i na takav način, jer imaju poverenje u Boga. A gledao je šta im je Bog pripremio. I dok im se on divio, u jednom je trenutku jedan muškarac izlazi iz stroja i odlazi u šator. A ovaj vojnik gleda na tom mestu, kruna i dalje stoji. Ispod nje nema nikog. A on kaže svom prijatelju, vidiš li, mesto gde je on stajao i dalje stoji kruna. A ovaj vojnik gleda ga, kaže, ma nema nikakve krune, ne znam o čemu pričaš. I u tom momentu vojnik skida uniformu, skida košulju, pantalone, sve sa sebe. I goj bos odlazi i staje ispod te krune. On ne poznaje Boga, ali je video nagradu koju Bog daje vernoj svojoj deci, koja su spremna da mu budu verne do same smrti. Dragi moj brate, draga moja sestro i moji prijatelji, Bog je pripremio za tebe jednu zlatnu krunu. I ako budeš veran do same smrti, imaćeš je. Ako odustaneš, uzet će drugi. Apostol Pavle, kada završava svoj životni put, piše svoju poslednju poslanicu, poslednje reči, on kaže, a meni je pripravljen venac pravde, Stefanos, kruna života. I draga moje braće i sestre, ja sam jako sebičan i ja svoju krunu ne dam nikome. A vi kako god hoćete, neka vas Bog blagoslovi. Amin.